Koliko puta si imala osjećaj da moraš da sakriješ sebe da bi bila prihvaćena? Da ne pokazuješ koliko znaš, koliko osjećaš, koliko te ima, kao ono fazonu izvinite što sam previše. Jer ako pustiš da to sve izađe napolje, možda ćeš nekome biti previše. Ili još gore, možda te neće voleti. Tako da, dobro mi došla u 13. epizodu Autentične i danas ćemo da pričamo o toj temi. Na ovu epizodu me je inspirisao jedan crtani, a verovatno si ga i ti gledala. To je crtani o jednoj mladoj ženi koja se pretvara da je neko drugi kako bi spasila svog oca, a u stvari guši svoju autentičnost, ne samo tu, već se uklapa u neke kalupe da bi se udala, da bi bila dobra ćerka, da ne bi obrukala porodicu i tako dalje, tako bliže. I ovaj crtani mene prati ceo život. To je bio i prvi crtani koji sam ja pogledala u bioskopu i verujem da me je dosta i oblikovao. I sada ću ti reći koji je, verovatno si ga i ti gledala, to je priča o Mulan. I negde ona mi je simbol žene koja je morala da sakrije sebe da bi spasila druge. Isto kao što se mi negde danas sakrivamo, stavljamo maske, sakrivamo svoje pravo ja da bi bile voljene, prihvaćene, normalne, da bi se uklapale u taj kalup savršene žene društvu. I njena priča je, verujem, i negde i moja priča, a možda i tvoja. Ne to da moram da idem u rat da bi nekoga spasla, već to da sam morala kroz život da stavim 101 masku kako bi se osjećala voljeno, prihvaćeno. I to stalno traženje potrebe spolja vodite da nikad ne izgradiš tu potrebu u sebi, a to je veoma važno za rad na sebi i napredak, da ti sebi budeš podrška u svakom trenutku. I nekako te uloge koje smo nosile, jake, savršene žene, te su uloge koje nas štite, ali nas na neku ruku i guše. Koliko puta sam ja samo glumila da sam okej i da mogu sve. I ne samo govorila da mogu sve, ja sam se često i smanjivala jer sam nekome bila previše. Kao ono, izvinite što postojim, bukvalno. Ali poenta cijele priče autentičnosti nije važno da li si nekome previše ili premalo. Dovoljno je sebi da budeš dovoljno i ti ćeš naći svoje ljude. Naći ćeš svoj krug oko sebe ko će te voleti. Baš takvu kakva jesi. Da li si premalo ili previše, to je tako nebitno. Da li imaš 3 fakulteta ili imaš samo osnovnu školu, to je nebitno. Bitno je da znaš ko si kada se pogledaš u ogledalo, da ne dođeš do momenta kada ne znaš koje boje voliš, kada ne znaš koju hranu voliš ili si se stalno prilagođavala. I izgubila si sebe na tom putu, da dođeš, pogledaš se u ogledalo i da ne znaš ko je ta žena. Svrha cijelog života jeste da voliš sebe, jer ti si osoba koja će provesti posljednji dan života sa tobom, jel? Tako da, to je svrha svega i znam da tu negde ima i tih dubinskih strahova da ne razočaramo porodicu, da nosimo odgovornost, da ispunimo očekivanja, udaj se, rodi decu, budi savršena majka, savršena žena, završi fakultet, šta god nosi današnje vreme, budi dobra ćerka. I ako pokažeš svoje pravo lice, možda ti ni nećeš decu, možda nećeš da upišeš fakultet, možda je tvoj put da budeš kamiondžija, ali ako te to drajva, budi kamiondžija. Često nas ti strahovi sabotiraju, jer mislimo da ćemo nekoga razočarati. To ti je isto kao kad bi ja sad sa 35 godina rekla, ne mogu da odem sad iz ovog posla koji radim, ne volim ga i razočarat ću porodicu. 35 godina imaš jedan život, živi ga punim plućima, jer
Da li želiš da radiš posao koji te nervira ceo život ili želiš da radiš posao koji te drajva da ustaneš u 5 ujutru bez sata? Ja sam sad imala seminar za vikend. Ja sam ustala u 5 do 5 jer je to moj poziv, to je moja svrha. Ja sam svakog momenta uživala na tom seminaru jer sam vidjela da ljudi napreduju, da uče, da sam možda osvetlila neku dušu. To je svrha. I mrtva umorna sam došla kući, dolazila sam kući u 12:30, a ja sam imala i subotu i nedelju ceo dan seminar. Ali sam ga radila najbolje što mogu u tom momentu. Ja sam pre ovoga imala uspešan biznis. Ja sam onog momenta kada sam shvatila da taj biznis mene više ne radi, da ga ja odrađujem, a ne da ga radim, ja sam ga napustila. Nisam se više osjećala u skladu s njim. Nisam više mogla da dam 100%. I u momentu kada ja kao edukator, psiholog, psihoterapeut, NLP trener, pisem, šta god, ne mogu da dam svojih 100%, ja neću više to da radim. Ali je jako teško izaći iz tog oklopa strahova, očekivanja od drugih, kao i Mulan, baš tu mi se jako vezuje to. Mulan zna ako pokaže svoju snagu, da ona ne želi da se uda, da želi da bude, ona je razigrana, ona je kreativna, ona je svoja, ona je drugačija za to vreme gde je vrednost žene bila vezana za poslušnost i mirnoću, ona će biti proglašena problematičnost. Kao kad si glasna, previše emotivna, previše radoznala. I onda ti ljudi kažu kao drugačija si, ne razumeju te. Jer to je taj konflikt koji se javlja u nama. Ko sam ja kada udovoljavam svima, svojim strahovima i zajednici, a ko sam ja autentično? Jer na kraju ta autentičnost će morati nekako da ispliva. I sada ću opet da se vratim na Mulan, na moment kada ona ide u rat da spase oca. Ona, mislim da joj nije poriv da ide u rat samo da spase oca. Ona beži od svoje istine, jer istina zahteva da staneš gola pred svet. Bez maske, bez uloge i bez savršenstva. I tu počinje njena borba, jer u njoj žive različite uloge, kao i u svakoj od nas. Dobra devojčica, ona koja želi da budu svi ponosni na nju, da ne razočara, da ne napravi problem. Njen strah jeste ako kažem ne, izgubit ću ljubav. Ako izgubim ljubav, neću biti prihvaćena, a ako ne budem prihvaćena, umreću. To je onaj strah kome pričam. U prošlim epizodama, kada naše telo ima osjećaj kao da ga juri tigar, tako naš mozak reaguje da bi nas zaštitio. Isto tako jedna od njenih uloga jeste ratnica, ona koja osjeća snagu u sebi i plaši se da bude snažna, da ne bi možda delovalo da je teška, hladna, distancirana. A to iza toga stoji jedno lepo uverenje, ako pokažem snagu, bit ću sama. A ako sam sama, opet sam odbačena. Ako sam odbačena, ne preživljavam. Isto tako u njoj je i mudra žena. To je deo nas, deo nje, koji zna istinu, ali ga još ućutkujemo jer nije vreme. Ako budem previše svesna, morat ću da delujem i mnogo ću da izgubim i morat ću da se menjam. A ja ne želim da se menjam jer ja volim poznato. A tu je i ono ranjeno dete koje na svojim leđima nosi godine odbacivanja, bola i zbog toga krije svoju autentičnost, jer ako me ponovo odbace, ja neću preživjeti. I sada, kad ih pogledaš sve su one u nama, u njoj. Ali tek kada ih pogledamo, kada im damo znak, glas,
mi možemo negdje da oslobodimo i sebe kada priznamo sebi ko smo pred svetom i kad pustimo sebe autentično u svet iz mesta sigurnosti i ljubavi prema sebi. Ne da razmišljamo šta će ko da kaže i da li ćemo se svidjeti svima, već iz momenta da li će se oni svidjeti meni. Da li ja želim da budem ovdje u tom društvu? Jer tada nastaje magija. Kada pustiš sebe autentičnu u svet, povezanu sa sobom, sa svojim pravim vrednostima, kao i Mulan, kada skida svoju masku, u momentu kada ona pokazuje svoje pravo lice koje, dolazi do odbacivanja, ali ona je u tom momentu već spremna da prihvati to odbacivanje, ili ona prihvatila sebe. I to je ono najlepše, ti kada prihvatiš sebe, ti tek tada počinješ da živiš. I kada ona skida masku i pokazuje svijetu koje, ona je svoja, cijela. I to je trenutak istine za svako od nas. On ne dolazi kada postaneš hrabra, već kada postaneš umorna od skrivanja. Kada shvatiš da nema više smisla da se pretvaraš. Autentičnost ne traži od tebe da promeniš sebe. Autentičnost traži da se setiš ko si bila pre nego što su ti rekli kakva trebaš da budeš. I zato večeras, kada se pogledaš u ogledalo, pogledaj tu ženu koja stoji preko puta tebe i zapitaj se da li si to ti ili igraš neku ulogu. I piši mi u komentarima, jako me zanima, jako mi je bitno. Jer ako je nešto što bih mogla da ti dam danas i do kraja života, jeste da uvek kada pogledaš sebe u ogledalu, pomisliš, wow, kakva žena, koliko sam ponosna na nju. Vidimo se u sljedećoj autentičnoj.